Iako se o vantelesnoj oplodnji sve više govori, pa i zna, jedan od najvećih strahova pacijentkinja koje ulaze u postupak vantelesne oplodnje vezan je za hormonske terapije. U čak 80 do 90% programa vantelesne oplodnje hormonska terapija je neophodna. Kad dodajemo hormone, ubrzavamo proces stvaranja tih jajnih ćelija i onda dobijemo veći broj jajnih ćelija. Nama trebaju te jajne ćelije, veći broj jajnih ćelija, da bi povećali logičnu šansu da dođe do trudnoće. Naučno je dokazano da hormonske terapije nisu štetne. Postoje studije, naučne studije, koje prosto govore o tome da je ovo apsolutno bezbedno. I to je negde sigurnije nego kao gomila momaka što uzimaju oni anabolički steroidi da bi imali veće mišiće. Hormonska terapija je individualna i ciljena. Dozira se u odnosu na bazalni hormonski status žene i na osnovu ultrazvučne slike jajnika. Imate različite nivoe davanja hormona, gde imate situacije gde dajete jako niske doze, a imate situacije gde morate da dajete jače doze. Postoji ti takozvani nestimulisani ciklusi ili prirodni ciklusi vantelesne oplodnje, gde vi uopšte i ne dajete hormone iz raznih razloga. Pogrešna su i verovanja da hormoni u organizmu ostaju dugo. Naprotiv, oni u organizmu ostaju kratko, zbog čega se terapija i daje iz dana u dan, i to uvek u isto ili slično vreme. Dolazi se svaki dan na injekciju, to nije bolno, naše sestre su izuzetno profesionalne u davanju injekcija, malo posede tu, malo se druže sa drugima koje su isto došle i one su tu već deo tima, već su deo ove kuće, ove ustanove, ove bolnice, svi se znamo i prosto taj psihički moment je jako bitan u celom procesu vantelesne oplodnje. Mi smo u stvari spona između profesora, odnosno doktora koji rade u našoj bolnici i pacijenata. Mi u specijalnoj bolnici Beograd smo uigrani tim. Već dugo godina radimo zajedno i uvek radimo u interesu, najboljem interesu za pacijente. Kako je podnose pacijenti? Vrlo dobro, uglavnom vrlo dobro. Ako su rešile da uđu u to i ako su one psihički spremne i ako su psihički prosto prihvatile da na drugi način ne mogu doći do svog potomstva. Što se tiče nekih nuspojava, nekih bolove, glavobolje, od nekih tih i lekova i mučnine, ali sve u svemu i vrućine, naravno. Mislim da su vrućine tu možda bile i najveći problem, ali dobro. Posle hormonskih terapija uvek slušam svoje telo i svoj organizam šta mi kaže. Ako mi se šeta, šetam. Ako mi se spava, spavam. Ako mi se čita nešto opuštajuće, eto, naprosto slušam svoj organizam. Svaka žena kaže da drugačije reaguje. Ja sam bila, malo mi je bilo vruće, malo mi je bilo hladno, ali ja sam poslušala profesora. Što se tiče ishrane i odmora i hodanja, sve kako je profesor rekao, i stvarno da nisam imala problema.